Hleb i ostala peciva poskupeli su za 5 do 10 dinara. To znači da vekna hleba košta do 55 dinara, dok je za četvrtinu bureka sa sirom potrebno izdvojiti 120 dinara, a sa mesom 130. U Uniji pekara kažu da je jedan od razloga za poskupljenje sama cena pšenice. Pa najpre cena pšenice koja je berzanska roba, bila je do skoro, pa nema možda mesec dana, 23-25 dinara, onda je poskupila u celom svetu, pa i kod nas na 32 dinara. Brašno je bilo oko 30 dinara, sad košta 45 i kažem sve to uticalo da cena hleba bude kako jeste, sa tendencijom rasta i sve to prati Ministarstvo trgovine i turizma, znači naša vlada prati kretanja i neće dozvoliti sigurno da ova cena eskalira, naće neko rešenje u vidu da li će biti ponovo snabdevanje iz direkcije robnih rezervi za one koji proizvode hleb ili će naći neku drugu meru, vidjet ćemo. Da li je ovo poskupljenje hleba uticalo možda na prodaju ili na navike kupaca? Pa jeste malo, da, uticalo je. Šta najviše kupuju sad? Pa trenutno burek, pitice i to tako, pecivo, viršla, rošunka. A da li se očekuje i dodatno poskupljenje peciva? Po mom saznanju i po mom nekom predviđanju to neće otići možda više još od 10 dinara do kraja godine. Znači možda će biti poskupljenje bureka na 130 i 140. Što tiče peciva možda će poskupiti za još 5%, maksimalno 10%, što nije toliko strašno u odnosu na sve ostalo. Poslednje poskupljenje hleba i drugih pekarskih proizvoda bilo je pre 3 meseca. Tada je cena hleba skočila sa 40 na 45 dinara. Za Zonu Plus, Marija Đorđević.